Pozdrav svima, u ovom vidu vežbamo množenje i deljenje višecifrenih brojeva. Prvi zadatak, imamo primjer pod A, 4228 podeljeno sa 4 plus 2 puta 10. Kada imamo izraze, znamo da prednost imaju zagrade, zatim deljenje i množenje, dakle u onom redosledu u kom su dati u zadatku, i tek na kraju sabiranje i oduzimanje. Tako da ćemo mi ovde prvo podeliti ova dva broja, a zatim i pomnožiti, pa tek onda na kraju sabirati. Negde sa strane, dakle 4228 podelimo sa 4. 4 u 4 može 1 put, 1 puta 4 je 4, oduzimamo, 4 minus 4 je 0. Spuštamo sledeći broj, to je broj 2. 4 u 2 ne može, dakle pišemo 0 puta, 0 puta 4 je 0. Oduzimamo, 2 minus 0 je 2 i spuštamo sledeći broj, a to je 2. 4 u 22 može 5 puta, 5 puta 4 je 20. Oduzimamo opet, to će biti 2 i spuštamo poslednju cifru, to je 8. 4 u 28 može 7 puta, 7 puta 4 je 28, tako da smo dobili 0 na kraju i time podelili ova dva broja. Dakle, imamo 1057 pa plus 2 puta 10, svi znamo da je to 20. I ovo će dalje biti jednako, sabiramo. 7 i 0 je 7, 5 i 2 je 7 i prepisujemo, dakle, prve dve cifre, pa je ovo 1077. Idemo na sledeći izraz. Rekli smo da zagrada ima prednost, pa ćemo prvo podeliti, dakle, 24.684 podeljeno sa 4. Pošto 4 ne može u 2, odmah gledamo 4 u 24, može 6 puta. 6 puta 4 je 24, ovo je 0, spuštamo sledeću cifru, to je 6. 4 u 6 može 1 put, 1 puta 4 je 4. Oduzimamo, 6 minus 4 je 2, spuštamo broj 8. 4 u 28 može 7 puta, 7 puta 4 je 28, to je 0 i moramo da spustimo poslednju cifru 4, 4 u 4 je 1 put, 1 puta 4 je 4 i na kraju smo dobili 0. Što znači da ovdje imamo 6171. Dakle, ovo smo podelili, sad pišemo puta 2 i množimo. 2 puta 1 je 2, 2 puta 7 je 14, 4 pišem, 1 pamtim, 2 puta 1 je 2 i ona 1, 3 i 2 puta 6 je 12. Pa smo dobili 12.342 kao rezultat ovog izraza. Idemo na sledeći primer. 64.220 puta 8 podeljeno sa 2. Nemamo zagrade, ali znamo da kad imamo množenje i deljenje radimo u onom redosledu po kom su, dakle, u zadatku te operacije nalaze. Dakle, prvo ćemo ovde množiti. Dakle, ovo će biti jednako. 8 puta 0 je 0, 8 puta 2 je 16, 6 pišem, 1 pamtim, 8 puta 2 je 16, 1 je 17, 7 pišem, 1 pamtim, 8 puta 4 je 32 i ona 1 je 33, 3 pišem, 1 pamtim, 6 puta 8 je 48 i ona 3 koje smo pamtili je 51. Pa sad ovo podelimo sa 2 da je jednako. Dakle, delimo sa 2, 2 u 5 može 2 puta, 2 puta 2 je 4, oduzimamo, to će biti 1, spuštamo jedinicu, 2 u 11 može 5 puta, 5 puta 2 je 10, dakle bit će 1, spuštamo trojku, 2 u 13 može 6 puta, 6 puta 2 je 12, to će biti 1, spuštamo broj 7, 2 u 17 može 8 puta, 2 puta 8 je 16, to će biti 1, spuštamo broj 6, dakle može 8 puta, to je 16, oduzimamo, to je 0 i na kraju spuštamo 0. Nema potrebe da množimo 0 puta 2, znamo da će na kraju biti 0. I ovo je naš konačni rezultat. Idemo na sledeći zadatak. Dakle, ovde imamo množenje koje će imati ovde prednost i naravno zagrada će imati prednost u odnosu na ovo podeljeno ovde.
Dakle, 8450 puta 12, to ćemo negde sa strane da pomnožimo. Ovdje ću prvo množiti sa dvojkom, 2 puta 0 je 0, 2 puta 5 je 10, 1 pamtim, 2 puta 4 je 8, 1 9 i 2 puta 8 16. Sad množimo sa jedinicom, dakle sve će ostati isto, samo što ćemo se povući za jedno mesto. Sabiramo 0, 0, 9 i 5, 14, 1 pamtim, ovdje će sad biti 11, pa opet 1 pamtimo i 2 i 8 je 10, pa je to 101.400. Pa prepisujemo podeljeno i imamo 20 podeljeno sa 5, što će biti 4, dakle tablica množenja. I ovo će dalje biti jednako. Mogu ovdje ovako da stavim podeljeno sa 4, pa ovdje da podelim ova dva broja. 4 u 10 može 2 puta, 2 puta 4 je 8. To će biti 2, spuštam jedinicu. 4 u 21 5 puta, 5 puta 4 20. Dakle, kada oduzmemo to je 1, spuštamo 4. 4 u 14 može 3 puta, 3 puta 4 je 12. To će biti 2. I sad spuštamo nulu, 4 u 20 može 5 puta, 5 puta 4 je 20 i pošto imamo ovu još jednu nulu, samo je gore dopišemo. Pa je konačni rezultat 25.350. Idemo na sljedeći zadatak. Sada se prebacujemo na tekstualne zadatke. Poljoprivredno gazdinstvo pakuje voće za prodaju u gajbe u koje staje po 14 kg voća. Ukoliko gajbi će spakovati voće, ako imaju 336 kg višanja i 2 puta više šljiva. Dakle, po ovom zadatku treba da spakujemo, dakle, robu u neke gajbe koje mogu da prime voće od 14 kg. Ukoliko gajbi ćemo spakovati voće, ako imamo, dakle, višanja, V je jednako 336 kg i šljiva 2 puta više. Pa 336 pomnožimo sa 2. Ovo će dalje biti jednako. 2 puta 6 je 12, 1 pamtim, 2 puta 3 je 6 i 1 7 i 2 puta 3 je 6, pa je to 672 kg. Dakle, kako ćemo odrediti koliko gajbi nam treba? Pa tako što ćemo ukupnu količinu voća da podelimo, dakle, sa 14. A ukupna količina voća će biti, dakle, imamo 336 kg višnji i 672 kg šljiva, pa to podelimo sa 14, da je jednako. 6 plus 2 je 8, 3 plus 7 je 10, 1 pamtim, 3 i 6 je 9 i 1 10. Pa imam 1008 podeljeno sa 14 i to ćemo negdje sa strane. Dakle, morat ću sada da gledam 14 u 100. Ukoliko uzmemo 8, mislim da će biti previše, pa ću pokušati sa 7. 7 puta 4 je 28, a 7 puta 10 je 70, pa je to 98. Oduzimamo, dakle ostaje samo 2 i spuštamo 8. 14 u 28 može 2 puta, 2 puta 14 je 28, pa je to 0. Dakle, dobili smo da će nam trebati 72 gajbe. Dakle, ovo je naš konačni rezultat. Ukoliko treba da postavite direktno izraz, da ne radite ovako postupno, onda biste to radili tako što biste, dakle, 336 plus, dakle, 336 puta 2, pa onda to podelite sa 14, da je jednako. Dakle, trebala bi vam ovdje ova zagrada. Za ovo ne treba zagrada jer znamo da množenje ima prednost u odnosu na sabiranje i onda bi izraz izgledao ovako. Idemo na treći zadatak. Odredi broj 6 puta manji
od trostrukog proizvoda brojeva 29 i 17. Dakle, s obzirom da imamo 6 puta manji, dakle u pitanju je količnik, od trostrukog proizvoda, trostruki proizvod biće 3 puta proizvod brojeva, dakle 29 puta 17. I onda, dakle, od ovoga mi treba da podelimo 6 puta. Sad, kad pogledaš ove zagrade, uglavnom većina njih je suvišna, ali ajde da radimo postupno kako kaže zadatak. Dakle, ovaj proizvod treba prvo da uvećamo 3 puta, a onda da ga podelimo sa 6 da vidimo tu razliku. Dakle, imamo negde sa strane 29 puta 17. Da je jednako, množim prvo sa brojem 9, 9 puta 7 je 63, 3 pišem 6 pamtim i 9 puta 1 je 9 i onih 6, 15. Sad množim sa dvojkom, 2 puta 7 je 14, uvlačimo se za jedno mesto, 2 puta 1, 2 i 1, 3. Sabiramo, 3, 9, 4. Dakle, dobili smo da je to jednako, 3 puta 493 pa podeljeno sa 6. Negde sa strane ili možemo direktno ovde, s obzirom da je to jednocifren broj, 3 puta 3 je 9, 3 puta 9 27, 7 pišem, 2 pamtim, 3 puta 4 je 12, 2 sam pamtila, pa je to 1479 podeljeno sa 6, pa će to biti jednako. Dakle, negde sa strane, 1479 podelimo sa 6, 6 u 14 gledamo, dakle može 2 puta, to će biti 12, oduzimamo 2, spuštamo 7, 6 u 27 može 4 puta, 6 puta 4 je 24, dakle 3, spuštamo 9. I imat ćemo 6 u 39, može, pa može 6 puta. 6 puta 6 je 36, kad ovo oduzmem bit će 3. Dakle, ono što sam ja dobila to je da je meni rezultat 246 i ostatak 3. Dakle, ovde imamo deljenje sa ostatkom, što se takođe radi u četvrtom razredu. Dakle, ne dobijamo ceo broj, nego imamo ostatak 3. Idemo na sledeći zadatak. Odredi koliko puta je količnik brojeva 832 manji od proizvoda brojeva 40 i 250. Dakle, količnik je manji od proizvoda, pa ćemo prvo pisati proizvod. Dakle, 40 puta 250, pošto je pitanje koliko puta je, dakle, manji, stavit ćemo podeljeno, potvorimo zagradu, dakle, taj količnik 800 podeljeno sa 32, da je jednako. 40 puta 250 možemo odmah izračunati, s obzirom da množimo samo 4 puta 25, a to je 100, i samo dodamo još 2. nule. Pa imamo podeljeno, 800 podeljeno sa 32, to možemo sa strane. Dakle, 32 ćemo gledati u 80, mislim da je to 2 puta, 2 puta 32 je 64, oduzimamo 0 minus 4 je 6, 7 minus 6 je 1 i spuštam 0. 32 u 160, 5 puta 30 je 150, 5 puta 2 je, da, bit će ravno 5. Dakle, to je 160, tako da imamo ovde 25. E sad, deljenje sa nulama, s obzirom da smo gore imali 40 puta 250 jednako 10.000, sad imamo 10.000 podeljeno sa 25, dakle, bukvalno 25 u 100 je 4 puta i samo dodamo ove dve nule. Jer 100 podeljeno sa 25 je 4 i samo dopišemo, dakle, još dve nule, pa će konačni rezultat biti 400. I ovdje imamo peti zadatak koji glasi popuni tabelu. Dakle, imamo ovdje puta, dakle, 3 puta 333, dakle, ovdje pišemo rezultat 999. Ovdje smo imali 3 puta
nešto mi daje 3756. Kako ćemo to nešto naći? Pa tako što ćemo 3756 podeliti sa 3. 3 u 3 može 1 put, 1 puta 3 je 3. Dakle, 0 spuštam 7, 3 u 7 može 2 puta, 2 puta 3 je 6. To je 1, spuštamo 5, 3 u 15 može 5 puta, 5 puta 3 je 15, dakle 0, spuštamo 6, 3 u 6 može 2 puta i to je 6, tako da imamo ovde 1252. Ovu poslednju ne možemo pošto nemamo, ali možemo da se vratimo dole pa da vidimo šta dole imamo. Ovdje imamo prazno polje, ovdje imamo 2, 3, 3, 1. Znači nešto puta 333 daje 2331. Kako ćemo naći? Pa tako što ćemo, dakle, 2331 podeliti sa 333. I sad vodimo računa s obzirom da 333 ne može... Dakle, ni u 2, ni u 23, ni u 233 moramo da posmatramo koliko može u celi broj. I sad, s obzirom da imamo 300, a ovde je 2300 nešto, znači možda 7 puta, jer 3 puta 7 je 21. Ajmo da proverimo, 7 puta 3 je 21, 1 na 2, 3 puta 7 je 21 je 2, 3, 3 puta 7 je 21 je 2, dakle 23. Što znači da je konačan rezultat 7. Tako da ovde množimo u stvari sa sedmicom. I ajmo da vidimo, dakle 7 puta 1252, 7 puta 2 je 14, 4 pišem, 1 pamtim, 7 puta 5 je 35 i 1 36, 7 puta 2 je 14 i onih 3 17 i 7 puta 1 7 i 1 8, pa je to 8764. Idemo dalje, dakle ponovo sada sledeću kolonu će mi trebati ovo sa 3000, dakle s obzirom da imamo 6 puta nešto, dakle ovde gore ne znam šta je, ali puta to nešto daje 3000. S obzirom da znam da je 6 puta 5 30, dakle ovde će u stvari biti, dakle 6 puta 5 je 30, fale mi još 2 nule do 3000. Pa će tu biti 500. I sad 3 puta 500, to je lako, 3 puta 5 je 15, pa imamo 1500, 7 puta 500, 7 puta 5 je 35 i samo dodamo 2 nule. Dakle, ova poslednja kolona nam je najlakša. Ostalo mi je da pomnožim 6 puta 333, 6 puta 3 je 18, 1 pamtim, 6 puta 3 je 18, 1 19, 6 puta 3 je 18, 1 19, pa je to 1998. I sad mi ostaje 6 puta 1252, 6 puta 2 je 12, 2 je 1, 6 puta 5 je 30 i 1 je 31, 6 puta 2 je 12 i onih 3 je 15 i 6 puta 1 je 6 i 1 je 7, pa je to 7512. I evo, popunili smo ovu kolonu. Dakle, šta mi u stvari radimo? Množimo, dakle, ovaj broj puta ovaj i dobijemo ovde rezultat. Zatim množimo, dakle, taj isti broj 3 sa 1252, ovde se dobija rezultat. Tako radimo i sa 7, dakle, 7 množi 333, dobije se 2331, pa 7 množi 1252, dobije se 8746 i dakle to je taj šablon po kome se popunjava ova tabela. To je sve za ovaj video. Pozdrav!